Dakle, da bi okrenuli list, potrebno je vreme, dakle, potrebno je upornost i u suštini nije lako, ali postoje načini da se promeni način života, dakle, sa nekom, recimo, jutarnjom, dnevnom promenom rutine od samog jutra. I sada će neko reći da, lako je vama da kažete promenite jutarnju rutinu, kada šta ja mogu da uradim? Ustanem, spremim se, idem na posao, vratim se, ako imam decu i porodicu, čuvam njih, legrem u krevet. Kako da promenimo tu jutarnju rutinu? Stvar je u tome što je, rekli ste, ustanem, ujutru ustanem i krenem. Dakle, tu treba da se zaustavite. Dakle, mi kao naš ljudski um je sposoban da predvidi budućnost. Tako da mi možemo da predvidimo i dan koji je pred nama. Tako što ćemo ga mentalno zamisliti. Dakle, stvorit ćemo slike u umu, sebe vidjeti u toj rutini dnevnoj, ali vidimo sebe sa lakoćom, u dobroj komunikaciji sa ljudima i tako dalje. I vidjet ćete ako to uzmete kao dnevnu rutinu, to se inače rade na mojim radionicama, ne pričamo sad o detalje, ali tako u stvari kreirate dan koji je pred vama i kada vidite da je preko 80% stvari se istinilo tačno na kako ste zamislili, onda ste u stanju da kreirate celu nedelju, pa ceo mesec, pa celu godinu, na kraju ceo život. Kažete, držite radionice. Koliko nam je takvih radionica potrebno da bi mi zaista prihvatili ono što vi govorite i na neki način počeli da menjamo svoju rutinu? Kod mene se uči osnova, u jednom danu se nauče ove tehnike, a posle toga ste prepušteni sebi da se disciplinujete i da svakodnevno to radite. Kako izgleda to? Objasnite onima koji prvi put čuju za hipnoterapiju. Što to zapravo znači? Ovako, hipnoterapija je, za razliku od onoga što vidite u medijima, možda i na YouTube-u ste videli verovatno da je tamo neko od nekog pravi majmuna, kokoškom i tako dalje, to je u stvari scenska hipnoza. Dakle, ona služi kao marketing za samog hipnotizera, kao i osobe koja je na sceni. Hipnoterapija je, sama reč kaže, sastavljena iz hipnoze i terapije, a terapija je u stvari reči, sugestije koje implementiramo u podsvest osobe koja je hipnotizana. Evo sad je negde aktuelna tema kod nas u zemlji, to nasilje u porodici. Jel vam dolaze žene koje imaju takve probleme? Evo sad imam suprug i supruga zajedno su došli. Dakle, on je osetio da može postati nasilan, primećuje da želi, da dolazi do toga da postaje agresivan i dobro je da su zajedno došli. Dakle, već smo to umirili, sada ćemo vidjeti sledeće korake, vidjet ćemo njihovo ponašanje i tako dalje. E, dobro je da ste pomenuli da su suprug i supruga došli zajedno. Da li to znači da mogu da dođu i roditelji sa decom ako tu postoji neki konflikt? Tako je, uvek dolaze i često se ili suprug dolazi zbog supruge ili obrnuto, pitaju, kontaktiraju, a onda i zajedno i dolaze neki put na razgovor, s tim što je taj individualni razgovor o detaljima koje ćemo raditi, obavljamo samo sa osobom s kojom ćemo, koja je subjekt hipnoze. Kada vas neko pita kako ste, ako kažete dobro, vi ste ograničili samo da budete dobro. Dakle, ako kažete odlično, fenomenalno i tako dalje, pomogli ste sebi da budete bolje nego što jeste, a također ćete iznenaditi tu osobu i pomoći njoj da razmišlja u tom pravcu. Tako da će vaš razgovor u tom smeru ići u tom pozitivnom smeru.